Dobro jutro, deco. Moram već posle prvog časa da odem, iako smo trebali danas dva časa da imamo, ali ništa od toga. Hej, Mija, mislim da je gospođa Stajić pojela previše pice, pogledaj njen stomak, baš je porastao. Stefane, da si zaboravio? Valjda znaš da je ona u drugom stanju. Dobro, deco, zapisala sam zadatak na tabli, prepišite to u svesci. Misliš? Ja mislim da je pojela previše pice, u zadnje vrijeme stalno jede picu, a možda si u pravu. Možda je zaista trudna. Stefane, to nije zato što je pojela previše pice, to je tako kada je neko u drugom stanju. Dok vi rešavate ovaj zadatak, ja ću pogledati da li ću vam naći neku zamenu. Da li sam to dobro čuo? Treba vam zamena? Tu sam ja. Dobar pokušaj, Stefane, ali ne, hvala. Zašto? Znate sam ja dobar nastavnik, a vi možete da jedete picu ili da jedete kod doktora. Ne, moram u bolnicu da idem na pregled. Gospođo Stajić, zar ne možemo svi zajedno sa vama u bolnicu da idemo? Kako molim, svi želite da pođete sa mnom u bolnicu, to nije dobra ideja. Nadam se da su mi našli neku zamenu, inače ću zakasniti. Ana, zlato, tu si. Moram ti reći da ti nisam našao zamenu. Šta? Ali idem na pregled u bolnicu. Šta će biti sa đacima? Ali ni ja ne mogu da ih preuzmem, imam sada čas. Pa dobro, a šta sada radimo? Mogao bih da pozovem gospođu Filipović, ali mislim da ni ona nije slobodna. I gospođo Stajić, možemo li i mi da pođemo sa vama, molim vas? Mogu li ja da preuzmem nastavu? Sve sam već pripremila, svi će da urade domaći. Ne, rešit ćemo sada ovaj zadatak koji sam zapisala na tabli. 36 je rešenje, ja bi trebao da budem nastavnik, ja sam mnogo bolji od Stefana. Šta, Stefane, šta si to rekao? Mislila sam da smo najbolji prijatelji. Znaš da sam ja bolji od tebe. Tačno, 36 je tačno rešenje. Da li to znači da mogu ja da budem nastavnik? To će biti super. Ne, ne može, ni Stevan, ni Stefan. Ne možete vi da pazite na ceo razred. Izgleda ću morati da ih povedem. Dobro, deco, ja ne mogu da propustim ovaj termin, pa zato ćemo svi zajedno da idemo u bolnicu. Sjajno, gospođo Stajić, pa odmah sam vam to rekla. Trebali ste mene da poslušate. Da li je ovo dobra ideja? Idemo na izlet, nemamo matematiku. Da li svi stojite u red? Hajde, idemo. Ja volim da idem na izlet, ali u bolnicu, pa to je dosadno. Moramo malo da požurimo. Za 15 minuta imam zakazan termin, hajde. Dobar dan, ja sam Ana Stajić. Morala sam da povedem svoju decu, nadam se da je to u redu. Da, nema problema. Jao, koliko dece ima, a još je i trudna. Gospođo Stajić, možete sa vašom porodicom da se smestite u čekovnicu. Slušajte, deco, moram nešto da vam kažem. Morali ste da pođete sa mnom, ali ne smete da napustite čekovnicu. Ostanite ovdje dok se ja vratim. Ukoliko vam bude previše dosadno, donijela sam i zadatke iz matematike. Hoćete li da mi obećate da ćete biti mirni i da ćete me ovdje svi čekati? Gospođo Stajić, ne morate da brinete, pa mi smo uvijek dobri, pogotovo ja. Da, Stefane, htjela sam samo još jednom da vam napomenem to. Dobro, gospođo Stajić, doktor je slobodan. A vaša deca će vas ovdje čekati? Da, i oni će da budu dobri i poslušni. Gospođa Stajić je otišla, idem i ja, idem da potražim kiosk. Sjajna ideja, možda ćemo naći slatkiše. Ali rekli smo, obećali smo gospođi Stajić da ćemo i ovdje čekati. Stefane, dok se ona vrati i mi ćemo se vratiti. Pa dobro, ali pazite da vas niko ne primeti. Hej Stefane, pa ovo je WC, kladim se da ne smiješ da kucaš. Zašto ne bi smeo? Pa naravno da smijem. Dođi, sakrićemo se. Kako je to smešno. Ko je to kucao na vratima? Zauzeto je. Znate šta, predomislila sam se, idem i ja nešto da kupim, baš sam gladna. Ali Sara, gospođa Stajić je rekla da je ovdje čekamo. Pusti me, sad ću ja da kucam. Ko to kuca na vratima, zauzeto je. Stefane, čuješ li to? Da, baš je smešno. Dobro, idem ja dalje. Šta ova žena to nosi, pa to izgleda ukusno. Moram da se javim na telefon, trenutak samo, pa ću nastaviti da delim hranu. To je moja prilika, valjda neću nikome smetati ukoliko ja budem uzela jednu porciju. Zamalo da nas razotkrije, jao. Dobro, Stefane, sad je tvoj red. Da li nisu još nekoliko deca bile ovdje?
1, 2, 3, nisam sigurna. Zdravo, kako se zovete? Ja sam nekada bila u ovoj bolnici kad sam bila mala. Možda me zoveš Sanja. To je bila gospođa Stajić, imala je zakazanu 9:30 i posle nje dolazi još neko. Zdravo, htjela sam još nešto da vas pitam. Koja je vaša omiljena životinja? Moja omiljena životinja? Pas ili kengur? Idem u WC. Možda gospođi Stajić da kažeš kad se ponovo vrati. Čekaj, sad sam ja na red. Stefane, izlazi, brzo. Hej, ko je to bio? Ko je kucao sve vrijeme? To je bilo baš ukusno. Da li da uzmem još jedno parče? Hej, ti, da li si to ti kucao? Ne, nisam. Pa, bila sam u WC-u i neko je celo vrijeme kucao. Sad je slovan WC. Ne, hvala, ne moram u WC. Bila sam u potrazi za hranom, ali već sam jela. Idemo opet dole. Gospođo Stajić, ovo izgleda baš dobro. Beba je odlično. Ups, pogrešna vrata, mislila sam da je ovdje WC. Da li mi se čini? Ili je to zaista bila Irena? Da, ja sam gospođo Stajić, tražim WC samo. Sve ostalo je u najboljem redu. Ti si sve vrijeme kucala. To je baš pokvareno s tvoje strane. Nisam to ja bila. Ali mogu da pretpostavim ko je to bio. Stefan i Stevan. Tišina, ćuti Sara. Inače će nas vidjeti. Sakrili smo se. Imam još jedno pitanje. Koliko imate godina i da li imate dece? Ne, nemam još decu. Imam 28 godina. Da li ste udati? Imate li dečka? O, negde je WC. Sve u redu, gospođo Stajić. Vidimo se na sljedećoj kontroli za par nedelja. To me raduje. Pa dobro da pokupim decu i valjda ćemo stići na sljedeći čas. O ne, sad je mene grdio onaj dečak. Ali to nisam ja bila, ja nisam kucala. Pa žao mi je. Šta se ovdje dešava? Šta radite ovdje? Ovo je soba za pacijente, izlazite napolje. Pa rekla sam im da me čekaju ovdje, gdje su moja deca? Znači, ipak sam bila u pravu da je ovdje bilo više dece. Koliko ih je bilo? Pa svi ostali su otišli u WC ili da pojedu nešto. Mi smo ovdje, mi držimo stražu. Pa mogla sam ovo da pretpostavim da me neće ovdje čekati. Gdje sada pronađem decu? Gospođo Stajić, ja sam završio zadatak. Nemate ovdje šta tražite, smjeste, idite u čekovnicu. Pa dobro, evo idemo. Ljudi, dobro što vas vidim, da li neko od vas zna gdje je WC? Da, evo odmah iza tebe. Konačno sam našla WC, u cijeloj bolnici sam već tražila. Nadam se da djeca ovo neće ispričati svojim roditeljima, da sam ih izgubila u bolnici. Čekajte me, onda možemo svi zajedno da odemo dole. Stevane, gledaj, sad ću ja da radim isto kao maločas. Nemoj Stefane, pa to je Irena. Irena? Evo me. Htio sam ti kažem da sam te štitio. Ja sam tvoj heroj, hvala ti. I trebalo bi da me nagradiš. Pa tu ste, deco. Svuda sam vas tražila. Šta tražite ovdje? Nadam se da nisu sada i svi ostali nestali. Hajde, deco, pođite za mnom. Idemo natrag u školu. Pa to su vaša deca? Kako ste mogli ovako da ih ostavite nasamo? Žao mi je, to se neće više dogoditi. Sljedećeg puta ću sama doći ili sa suprugom. Deco, idemo sad u školu. Dosta za danas. Samo da vas prebrojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobro. Hvala vam što ste gledali Play With Me, igračke za decu. Vidimo se sljedeći put.